Družice, drugo moja. Željko Benjamin Montijas. Družice, drugo moja. Ja volim ljubav i za nju večito ginem. Poljubiti želim svakog ko odlazi u daljinu, jer to je veliko iskušenje i ogromna rana na srcu i duši koja ima veliku ljudsku težinu. Volim procvetalo, a i uvelo cveće sa kojim lečim sve svoje boli i nesreće. Poštujem i žao mi je žena koje od ljubavne patnje i čežnje venu. Volim, a ne bi trebao, i maglu gustu jesenju u žutim bojama, u lišću duboko sakrivenu. Obožavam, družice, drugo moja, da slušam tihe otkucaje staroga zidnoga sata i njegov nepredvidljiv predosećaj i setni krik. Družice, drugo moja, sviđaju mi se ljudi koji se mnogo raduju, smeju i hitro se bude ujutru sa velikim zanosom i životnom voljom, koji ustaju u zimske i hladne zore, obasjane staklenim injem, koje gledaju u zaleđeno i nepregledno sudbinsko polje. Družice, drugo moja, volim plač, ali bez suza, cijenim ljude koje je život prevario i nasamario, poštujem i svoj naklon dajem ljudima koji su u životu mnogo puta posrnuli, klečali, padali i ustajali. Ljude koji veruju da je ovaj život sretan i da treba da na njemu čvrsto stojimo. Razmišljam, družice, drugo moja nežna, da pokušamo ostati zajedno i kad podla ljudska igra pobesni i podivlja, naša ljubav se na trenutke gubi i iščezava. Sačuvaj me, moja drugo, u svojoj prošlosti kao nemog i skromnog svedoka, kao zanimljivog i pomalo čudnog čoveka. Sačuvaj me, družice, drugo moja, kao prošlost koja ti nije ništa obećala. Ranjen sam duboko u srcu i duši. Ali čuvaj me i ovakvog, punog mrlja od sveže krvi i tela malaksalog. Molim te, družice, drugo moja, toplo i milo osmehom me zagrli, da bi mi lice opet srećom zablistalo. Družice, drugo moja jedina i mila, ako slučajno odem i nestanem, ti mi sa svojim mačem kratko i brzo presudi, jer me je sa tobom južni vetar sa mora u ljubavi spojio i ti u svojim rukama čvrsto držiš sudbinu i želju moju koju je Bog blagoslovio. Voleo bih da poljupce strasne zauvijek sanjamo i delimo, da sam kraj tebe kad god poželim, a ti da mi uvek dođeš kroz ljubavne i setne misli iz bilo koje daleke tuđine. Sačuvaj me, družice, drugo moja, da bolno ne patim i ne tugujem kao verni i odani pas koji laje i glasno na sav glas cvili za svojim vlasnikom.